Ukoliko želite da otvorite svoj Minecraft camp, CSGO, Call of Duty server, posjetite sajt e-trial, možete platiti preko PayPala, imate razne povoljne stvari. Ja lično koristim ovaj sajt, tako da imat ćete link u opisu. Tako da vam treba, mislim da je jako jeftino i slobodno napišite da ste došli preko mene, možda dobijete neki popust. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu Mineplex epizodu, igramo Minecraft na Mineplexu i bukvalno snimam ovaj klip najviše zbog jednog bitnog obaveštenja, a to je da krenuli smo novi projekat ja i neki ortaci pre par dana, da vas ne slažem, ne znam koliko dana, ali ima par dana. Dakle, šta radimo? Otvaramo naš Minecraft server. E sada, pitate se zašto si na Mineplexu, nisi na svom serveru, ovo ono. Dakle, server je 70% gotov, ali još nije totalno gotov. I sad, ne želim da vam pokažem kako će izgledati, a tek je polu gotov. Znači, hoću da vam pokažem kad bar bude 90% gotov, da već imate onu sjajnu sliku, a ne sad dok je još u radovima, nije sve gotovo. Uskoro klip, vidjet ćete ono sve kako će izgledati server. A imamo profesionalca, stvarno dečko koji se razume u to. Dakle, pravi nam pluginove i sve. Na serveru će biti survival, tačnije nešto kao faction. Ok, ja sad treba da vam pričam i da se koncentrišem na ovo, valjda mogu. Dakle, na serveru će biti faction i bit će, za početak ovo naravno, kasnije ćemo dodavati igre, bit će faction i bit će Sky PvP, a kasnije ćemo dodavati naravno mini igre. Planirali smo sljedeće nekad na update-u da bude Skyblock, pa kasnije tamo da bude, ne znam, možda Hunger Games, ovo ono, ne. Kako su stojali vukovi sada? Ovako. Nisam baš odabrao perfektnu igru za komentari, ali okej. Dakle, server će se zvati Easy Gaming, baš kao i moj SAMP server koji sam bio pravio. I ono, bit će super, mape smo uradili, kažem, 70%, pluginove 80%. Mape kidaju, pluginovi kidaju još više, bit će perfektno, znači vidjet ćete, baš cool. Ok, aj sad moram malo da se koncentrišem, znači ovako. A ovo je već easy, brate. Dobro, bit će na verziji 1.13.2, moći će duđeti sa 1.8, 1.7 i tako to. Ali odlučili smo da main verzija bude 1.13.2 iz razloga što ima mnogo novih stvari i želimo da pravimo nešto novo, a ne oni serveri sa 1.8 koji već ima 1000 servera takvih i većina su propali, želimo da probamo. Iskreno bio bi zadovoljan sa 20-30 igrača na početku, mislim za početak, prehlupam 2 mjeseca. I onda ovdje 3, ako sam upamtio, nisam siguran, dobro. 2, 2. I onda ovdje 3. Nope. Očigledno je bilo 3 ovako. Ne znam gdje sam pogrešio iskreno, sad ću vidim. Aha, vidim gdje sam pogrešio. Dobro, nema veze, valjda neću da ispadnem. Dakle, svi koji budete planirali da igrate, napišite u komentare, ja ću igrati, baš bih voleo da vidim koliko će vas igrati. Naravno, server će biti krekovan, da bi svi mogli da igrate, ali pazit ćemo na čiteve, imamo prejak anti-cheat, nećete moći da čitujete, tako da ko je planirao, nemojte. Sad, znam da je Minecraft dosta propo i da verovatno neće imati igrača kao što bi imalo da sam otvarao prelupam godinu i po dana, ali okej, jebi ga, sad mi se probudila ta želja da otvaram server, svoj Minecraft, a imam i brate profesionalca koji mi radi pluginove, tako da server će da kida, imat će rankovi naravno. E sad, rankovi će se kupovati naravno pravim parama, ali mi ćemo često da radimo te evente, takmičenja, lupam u parkuru, u PvP-u i ko pobedi, lupam, dobije jedan mjesec free rank i tako to. Biće mnogo zezanja, brate, znači dođite, bit će ono full raid, sve će biti, stari igrači me razumiju.
Tako da, iskreno, trebala bi mi sad ono, podrška vas koji volite Minecraft. Znate sami da je Minecraft propao opasno, lupam, pre je bilo 50.000 igrača na Mineplexu, evo sad ima 400 igrača. Znači nije malo propao, propao je za 1000% je propao, izgubili su 50.000 igrača, ne samo Mineplex, svaki Minecraft server. Ali ja sam pored toga snimao zbog vas koji volite da gledate. Tako da eto, sad bi podrška bila super da pomognete da taj server uspe. E sad, šta ja smatram uspešnim? Ja ne želim da imam, mislim želim naravno, ali ne smatram sad da treba da imam... Brate, šta je ovo? Čekaj da nije bilo ovako. Ne znam brate, ne smatram da treba da imam sada 30.000 igrača ili tako nešto. Ne, mislim toliko neće ni biti slotova, bit će u početku 100-150 slota. Pa, ja, koliko nisam uopšte gledao niti razmišljao, brate. Nešto sam se zamislio, ništa, GG. Neće biti puno, ono, bit će 100-150 slota, pa kasnije, naravno, ako server uspe, proširit ćemo mi to sve, logično. Dakle, smatram uspješnim da bude u prvih nedelju dana, da uđe bar 40 ljudi i da bar 15 igra. Znači, od tih 40-50 ljudi, eto, u prvih nedelju dana. Kasnije, naravno, ciljevi će da se povećavaju i da budu sve veći i nadam se da ćemo jednog dana možda imati 60-70 igrača. Sad, u ovo vreme je to super. Ne znam da se neko seća, ja sam pre pravio sprdnju na Mineplexu. Dakle, bio sam YouTube rank i otvorio sam svoj server na Mineplexu. Pravio sam kao neko druženje. 60 vas je ušlo za 2 minuta. Dakle, da sam u to vreme otvorio server, imao bi laganih... pa 400-500 igrača dnevno. Sad kako Minecraft niko ne igra, meni su opali pregledi naravno, imao sam tad po 2-3 hiljade pregleda za sat vremena. Sad brate bi bio zadovoljan sa 30 igrača dnevno, iskreno. Tako da eto, nadam se možda ako budete imali želju da igrate. Tako da eto, to je to. Verovatno nećemo u početku imati TeamSpeak, imat ćemo Discord, pošto nekako uz Minecraft više ide Discord. I vi samperi, na primjer, koji ne igrate, pošto me dosta i samperi gledaju sada, vi koji ne igrate Minecraft, počnite zbog mog servera, eto, bit će jako zanimljivo. To je to, vidimo se u sljedećoj epizodi, uskoro ću pričati naravno o tome više. Yo, I ain't here for the money, I...